Razlogom kasniš. Ne, ja kasnim uvek, ali sad posebno kasnim zbog vas. Zbog nas? Da ste mi sačuvali bar jedno parking ja mjesto. Jesam. Ja jesam, eno. Stani, i odmah imate intervju, odmah me snimate dok izlazim, vidite da sam vezan, odmah to upozorimo. Sve propisno. Kako se sedi u autu, da. Pa samo da ste s firme piti imali mjesto, eno. Znaš gdje sam se parkirao? Ne, ovdje bio dva puta ulazio, tu niste me ni tad vidjeli. Čekaj, reci nam, priča se da Aleksandar ulazi, to istina? Sada? Ne bre, sutra u zatruku. U šestu sezonu sutra. Vratite sutra, ali ne, u Luzi. Znači zabranio si. Zabranio, da, malo u okovima. Čekaj, večeras, posebna emisija, specijalna, kakav osjećaj imaš? Pa nemam nikakav osjećaj, mislim, nisam ni znao s kim gostujem, mislim da sam sam. Tek skoro mi je Aleksandra rekla da izašao negde, pa sam vidio s kim gostujem. Dobro, večeras si sa svojim bratkom Carem. S kim sa? S Carem. Ima zečko moj, pa da, dobri moj zečko. Vidjet ćemo šta će biti, ne znam, mislim da je počelo s vama, sam svi se pika, ima da nadreka. Ima da gori. Da. Šuskaj se da ulazite opet, ti i Aleksandar. Ali sutra otvaraš zadrugu. Pa da, otvaram da. Sutra ideš svakako u Šimanovci. Da, u Šimanovcima sam, vidjet ćemo se, ali da ulazim, ne bi. I čekaj, gdje je onaj poklon za rođendan koji si obećao, da li si ga donao, da li je u torbici tu? Koji poklon? Pa što si obećao? Kiselina i dinamit. Ali si da. Pa rekao sam da je bio poziv, poziva nije bilo, vi pišu mi tamo. Ali ne, ona je rekla da bi voljela da dobije. Što i nisi poslao, kaže. Pa ne, skupo je sad da to kupujem. Znaš, puno mi je para da dajem za nebitne osobe, zato sam u Kiselinu, pa to. Ču se javiti svima dole sad kad uđeš? Svima ne. Kome nećeš? Ha, znam si kome neće, s onoj Kiselini. Ništa. Ja bi, ako mogu da produžim, da ne dobijem. Neću proći ovom, da se ne preskačem. Ajde, uda. Nemoj me. A posle ćeš tamo da kao vidi kako Dejan kao krši propise, znaš. Reći će ti da sam tako s autom ušao. Pa deki, srećno dole. E, hvala vam, ništa, pratite. I u subotu pratite svi magazini, tamo sam gost. Imao sam i tamo raspravu. Hoćemo. Vidjet ćete. Dalila Kiselina.